Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli opet u moju kuhinju. Danas pravimo jedno staro jelo, jedno poznato jelo, jedno svetsko jelo. Jer sam čula da mnogi od nas, jeste Srećko, tako je, da mnogi od nas tvrde da je musaka naše jelo. A Grci tvrde da je njihovo jelo, a Turci tvrde da je njihovo jelo, i pola Azije tvrdi da je njihovo jelo. Šta nas briga čim je, važno je da je nama lijepo i da mi volimo i da kuvamo i da pravimo i da je naše u našoj kući, jel tako? Jedan jako jednostavan recept, imam neke muve, sad kako je počelo zima, tu sve se uvlače ovam unutra. Jako jednostavan recept sa bukvalno 4 sastojka. To je krompir, to je luk, to je mleveno meso i mlijeko. Ništa vam faktički više od toga ne treba, koji začin to ne računam u namernici, smatram da soli i bibera svi imamo kući i vegete. I sad ću vam pokazati jedan mali trik kako da napravite musaku što god lepu, što niko do sad nije jeo i nije probao, mislim, malo preterujem, ali vidit ćete, kad napravite to, ima da se traži porcija više i sutra i preko sutra i svaki dan. Jako jednostavno, a opet tako ukusno. Prvo, treba će nam recimo oko jedno tri ovako veće glavice luka, ja imam dve male pa kompenzujem sa jednim, tri veće glavice luka, treba će nam kilogram krompira. I sad kad neki kažu kilo krompira, vi onda pitate sebe, pa je li to oguljenog ili neoguljenog, pošto na primjer kao ja baš debelo gulim taj krompir, otpadne mi pola. U ovom slučaju to je kilogram oguljenog krompira. Može da bude manje, ali ja nekako volim da to bude reciprocno, pošto imam pola kila mlevenog mesa, stavim pola kila krompira dole, pa meso, pa gore, pa onda to nekako bude jednako. Znači, kila oguljenog krompira, pola kila mlevenog mesa, oko litra mlijeka, vidit ćemo kad nalijemo, i luk. Ono što bi vam ja preporučila je uvijek da propražite malo. Znači, lepše je taj mir ispraženog luka, daje toliku aromu svakom jelu. I za to vrijeme dok seckamo luka, već možemo, u zavisnosti koliko vam dugo treba da vam se zagrije rena, već je možete uključiti na nekih 180 stepeni da se polako greje. Ja i dalje seckam s ovim mojim malim nožićem i danas ćemo, Srećko, budi dobar, budi dobar. I danas ćemo pokloniti nekom jedan od ovih mojih rođenih nožića. Nožiće su već dobili Milena Zrnić, koja je učiteljica, i Jovan Veličanstveni, eto jedan muški koji prati. Njih dvoje su već dobili, a bit će vas još, tako da oni koje žele nožiće, neka mi pošalju mail, da ne bude da ja vama pišem, a vi meni ne odgovarate, ili da mi se ne javljate i bilo šta. Još vas molim da nožiće, oni koji žele nožić i pišu mi mail, da budu iz Srbije. Ne vredi da vam šaljem negdje u inostranstvo, to sam već objasnila kako i zašto. Znači, ako ste iz Srbije, pošaljite mi mail i dobit ćete nožić. Malo masnoće i lukac, idemo da pražimo. Iseckala ja luk da sam divanila, jel tako? Kad nam se masnoća zagrejala, u to stavljamo naš luk. I pržimo. Dok ne dobije onako lijepu rumenu boju, postane staklast. Sad ovo je bolje možda bez svetla, jeste. Znači onako, kad vidite da se onako providi kad je staklost i zamiriši dobro, onda smo tu. I za to vrijeme dok nam se lukac sprži i rena nam se greje, uzet ćemo trenicu i sad na ovaj deo, na ovaj krupni deo ovde, ne na ovo, ne na ovo, ne na ovo, nego na ovaj, za jabuke recimo, da taj deo, ćemo izribati krompir naš. Znači imamo vremena, ovako izribamo krompir. Na rezance, ne na kriškice, nego riban krompir. U
tome i jeste mala tajna, ali vidit ćete. Luk mešajte redovno da vam ne bi zagorao, nemojte se zaneti sad s onim ribanjem krumpira pa da zaboravite ovo, jer koliko god da je prženi luk, jako lijep luk kad zagori, katastrofa. Pazite za to. I meni se zamalo desilo, ali dobro, evo ga. Nije zagoreo. Sad u taj luk dodamo meso. Mleveno meso. Ja ovdje imam pola goveđe, pola svinjsko. Vi možete koristiti meso koje volite, koje redovno, mislim, vam odgovara. Da li je čisto svinjsko, da li je goveđe, možda može i pileće. Jedno vrijeme sam koristila, na primjer, mešano zečije i svinjsko, pošto je zečije jako posno, ali je zdravo. Tako da, ajde da kažemo za osnovni recept, pola kile bilo kojeg mesa mlevenog. Što se ovog dela tiče i samog prženja mesa, meso ne mora da vam bude idealno prženo. Može da ostane i roza, onako presno. Važno je da vam se razbije i ovako da ne budu one grudve, nego da vam se raste. I sad ćemo u to dodati začine. Ja ću dodati samo soj i biber ili suvi začin ako volite. Vi možete dodati po vašem ukusu šta vam odgovara. Ali kažem, probajte prvo ovako osnovni. Jer mi smo sad u posljednje vreme navikli da turamo toliko tih začina bez neke velike potrebe. I posle nam sva jela nekako isto izgledaju. Treba te začine i kupiti, mislim, nisu oni baš ni jeftini. I mi znamo da preteramo i sve nam je lipo i šareno i kupujemo. Kažem, probajte prvo ovako osnovni ovaj recept, pa ćete onda lako ako vam se svidi drugi put dodavati šta ja znam, šta god vam padne na pamet. Kao što ja kažem, vaša kuhinja, vaša pravila. I evo, to je sad to, znači ovako meso se rasipa i to je sasvim dovoljno. Meso gotovo, krompir je izrendan, idemo dalje. Otprilike jednu kašiku suvog začina, zavisi koju koristite, vi najbolje ćete znati, na ovaj krompir. I sad lijepo to sve izmešamo, da se on usoli dobro. Ja to sve rukom, ove fine kuvarice, mogu i kašikom ili varjačom ili nečim. Ja to više volim ovako. Malo bibera u krompir. Krompir, biber, to ide uvek. Znate i kad pravite neke pite ili nešto. Srećko, pojao si sve živo. Da li hoće mlijeka? Neće mlijeka. Ne znam šta hoće. Danas je nešto izuzetno raspoložen da se mazi. I stalno se dere ovde. Kao magarac jedan bezobrazni. Nešto mu je tako. Sada ćemo vrlo malo nauljiti ovu našu. Ja sam uzela ovu providnu da mogu lepše da vam pokažem. Inače, ja nekako više volim ove stvari u metalnoj tepsi da pečem. Nekako imam osjećaj da mi se bolje ispeku. Znači, par kapi ulja, ja koristim mast i namastiću. Tek toliko da se taj krompir ne zalijepi. I sad idemo polovinu krompira. Stavimo dole. E sad, pitat ćete me šta je polovina, nemam pojma, odredite i šta sad, ako bude malo više dole, malo manje gore ili obrnuto, nema veze, to je, sve će to pojesti. Dobro ovako utapkajte da imate mesta ili ima dosta toga, a znate da ja obično uvijek uzmem malu širpu, a puno toga. Mesto ćemo još malo promješati ako... Da se malo ovdje sve to još poveže i jednostavno ga prebacite ovako, sad će ovako da vi vidite, a da ja ne vidim, jel' tako? Skoro i dobro. Samo luk i često. Tako. I sad ga raspodelimo isto. O, fantastično miriši, jo, kako miriši, ovo mi podsjeća i na sarmu i na punjenu papriku. I na špagete i na sve živo mi sad posjeću. I druga tura krompira od gore. Znači klasika za musakicu. Prekrijemo
Koliko ima, ima, jel da? Šta je sad? Malo tanje, malo deblje. Važno je da ima svude jednako. I sad ćemo ga isto tako ovako malo potapkati od gore. Da se to lijepo sjedini. Šta god lijepo, ju, divno, divno. Šta god. Pazite samo da ovde, a ne morate paziti, ali da vam ne visi krompir ovde okolo, zato što on se bude baš zapeče, se posjećete teško oprati. Od gore ide mlijeka. Koliko mlijeka ide, toliko da napunite sve da vam pliva i da pokrije ovaj krompir. Znači, bukvalno punu tepsiju mlijeka. 9 deci kod mene. Mala mi tepsija, možda ima puno toga, recimo do litra. Vi spremite litru mlijeka pa ćete vidjeti. I sad ovo ide u rernu na 1 sat. Jeste dugo. Ako vam je jaka rerna, smanjite na 160. Znači od 160 do 180 zavisi od rerne. Ja sad imam 165 i ostavit ću, ali je topao vazduh. Znači to je oko 170 ova klasična. I ostavit ću sat vremena da se peče. Ako imate ovu situaciju kao kod mene, da vam je jako puno, možete odole da stavite još jednu tepsiju ako vam bude kiper. Neće mi kipiti, ali recimo, iz predostrožnosti. I znači, ništa to nije. Možete li sad dodati sira, jaja ili iz koje čega, ali ljudi moji, nema potrebe. Nema potrebe da bacate novce. Probajte ovako, sasvim je ukusno i vidjet ćete. Idemo da pečemo pa ćemo poslije da divanimo. Aj, kaži sad, šta imaš, kaži. Kaži šta imaš. Šta imaš da kažiš svima? Šta se daraš ko magarac? Misli ti ljudi da nisi, evo, Bog zna otkad. Ajde, ajde, kaži. Kaži, dobar dan, dragici i dragici moji, kako ste mi? Šta sad? Izgleda da je postao zvezda i jako voli da se snima. A bome ima jedno 5 kilo. Jel dosta sad? Jel dosta? Dosta. Brate, dosta je. Nadam se da će sad biti malo mirniji. Kada je gotova, moram da vam priznam da sam ja produžila još jedno 5 minuta, ali ja volim da je malo režija. A vi malo čapnite od gore. Sad ću vam pokazati malo nožićem ili viljuškom, izvedite taj krompir pa probajte. Ja ne znam kakva je vaša rerna. Kažem, kod mene treba sat vremena, sat i 5 minuta po mom ukusu. A vi pratite i vidit ćete za sljedeći put ćete onda znati. Kod moja mama je kakva je rerna, treba je po sat i po vremena. Sad ćemo da izvadimo pa ćete vidjeti kako to izgleda. Evo ga, što god lipo što bi mi kazali, jel te? Koliko vi sad to možete da vidite, ja da probam ovako pa da ne istresem. Znači ja volim kad je malo korešije. Sad ću polako da je iseckam. Da probam da izvadim jedan komad i da se usput odpečem, jel tako, kao i obično. Ja sam htjela da u ovoj staklenoj da se vidi kako će izgledati, ali baš se nešto mi ne vidi. No dobro. Ako ćemo jedan komadić iseći za degustatorku. Ovo vam je ručak dosta, sasvim dovoljno za čitavu porodicu. Ja sad znamo da je ovaj prvi najteži, ali evo ga fino izlazi. I kako izgleda? Što god lijepo izgleda, jel te? Evo i s ove strane, red krompira, red mesa, pa opet red krompira. Ali sad dolazi magija. Znači, za one koji su navikli da jedu musaku s onim onako seckanim krompirom na ploškice, na kružiće, na koturove ili kako već, ovo će biti, znači, revolucionarno. Zato što taj krompirić, kad je tako izrindan, onda je ta struktura njegova,
daje vam nešto posebno, neki poseban ukus. Ja ne mogu da vam opišem. To isto, na primjer, kad stavljate na sendvič jaja. I ako isečete jaje, to je jaje. Ali ako ga izrendate na trenicu, to je sasvim nešto drugo. Degustacija vruće, htjela sam da kažem lazanja, lazanju smo već pravili. Vruće musake. Ljudi moji, što god lepo. Pazite da vam ne ostane živ, jer ovo se malo teže peče zbog tog krompira. Probajte, kažem ovako od gore, malo razgrnite pa čapnite i probajte dok se peče. Ako treba još slobodno dodajte još vremena na pečenje. Ali ovo je fantazija. Ovo je inače jako hvala deca. To je baš onako dečije jelo. Ali vidim i mi i stari isto. Ne prezamo. Toliko tog za ovaj put. Od mene. Ja sam imam zdravo puno posla. Da riješim se ovog. Uz ovo salatica neka. Može pavlake, može svega. Ne mora ništa. I eto ručak na brzinu. Puno stvari mi pozdravljam pa se vidimo sljedeći put. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.